hopa. Nazad, hopa. Hopa. Još. Idemo, hopa. Nazad, hopa. Da. Znači ovo ti je... Još jednu ruku. Bravo. Bravo. Ostani tu, čekaj. Ono što sam pričao vam o toj loptici. Dođi. Bravo. Ostani tu. Apart. Bravo, apart. Inače su strašne atlete. Opa. Opa. Igra. Bravo. Dođi pored. Pusti aport. Bravo. Pored dođi. Sjedi. Aj pozdravi Sanju. Čim glas. Ne velja. Glas. Ne velja. Glas. Ne velja. Glas. Glas. Bravo. Glas. Bravo. Znači sad da nije zadihan, tačno bi se oglasio, jel da čujete. Može se raditi šta god želite.